Evo, poštovani pratitelji, s nama je Vlade, dragovoljac Domovinskog rata, evo, koji nažalost teško živi. Svaka mu je pomoć potrebna. Evo, Vlado, predstavi se malo ljudima. Ja sam Vlado iz Otočca, sudionik sam hrvatski branitelj, kako bi rekao, dragovoljac. Ja? Bio sam 3,5 godine u Hrvatskoj vojsci, a sad sam praktički bez posla, bez ičega. I tako svaka donacija mi bi dobro došla. I tako, Evo, vidimo da ti je Loki pomagao zadnje vrijeme i neki ljudi iz Hercegovine su dolazili. I ja sam još ovim putem još jedan Loki zahvaljujem isto i tako da... Šta ste kupovali, neku odjeću i... Ha, odjeću i hranu, nešto mi pomogao i novcima i tako. Evo, sad što treba Vlade za pomoć kakva je? Evo, ne je neko treba mi je hrana, ali bili neki, ako mi imao neko, neki polova, neki stari mobitel, nema baš mobitel, sada crko mi je tako. Znači, nek se javi ko ima mobitel, neki stari. Ne mora samo običan, neki tamo nas moraš javiti, niš više. Da. Evo, dragi pratitelji, ovo je naš Vlade, dragovoljac rata, evo, pomozite mu, ko može, naravno. Evo, pozdrav, Vlado.